Kako reagujete da li to ide periodično? Evo, recimo, nakupilo se nekoliko ulica, ima i kod Bojana, s obzirom da ste u dinamici. Kad reagujete da bi proverili ovo što vam kažemo kao primedbe? Primedbe da, evo, odmah pišemo primedbe i moram da ih prosleđujem odmah na teren. Sad je samo trenutak pitanja operativno gde su ljudi trenutno, ukoliko su trenutno u selima negde ili sve, kad će se vraćati, recimo, činjenica danas je ono zna da ti sami kiša i sve danas neće raditi, jednostavno nemoguće raditi i nije i preporuka od SEMS-a da se prilikom kiše i sve ne izlazi na teren. Ono što jednostavno možemo da prilikom ovakvih dana notiramo i zabeležimo upravo nedostatke i sve, gde i oni idu već u saradnji sa komunalom, upravo nadzornim organima, odgovornim izvođačima radova i obilaze teren i notiraju koliko negde treba podešavati nagib, svetiljke i sve. To su neka fina štelovanja, znate i sami da se one postavljaju u toku dana, tako da molim i sugrađane i građane Pirota za razumevanje, one se notiraju u toku dana i nekad ne može jednostavno da se pogodi. Oni imaju po projektu tačno definisano koji je nagib, ide i sve, ali jednostavno tek noću kad se upali, kad dobije to puno osvetljenje, onda se u stvari vidi tačna pozicija, centriranje i nagib ugla za sam postavljanje svetiljki. Još dva pitanja, kratko. Imamo jednog našeg sugrađanina koji je čas u Grčkoj, čas ovde, da, sestra mu je tamo udata, tu je negde blizu kod Soluna. I on je poslao jedan, onako, baš se vide slike, upoređuje Srbiju i Grčku i pita zašto je kod nas tako, a navodno kod Grka je bolje. Pa ne mogu sad, ne znam trenutno šta je u pitanju. Ne, ali znate njihovu tehnologiju, pretpostavljam. Pogledajte na portalu, vidjet ćete. Tehnologija teško da može biti bolja od ona koja je trenutno u gradu Pirotu, obzirom da kompanija koja je ovde prisutna u Pirotu je i tekako, da ne kažem najrenomiranija, ali jedna od najrenomiranijih proizvođača leda u svetu. A sad je samo pitanje da li su u Grčkoj, da li je to čista kupovina od strane grada, da li je u pitanju energetske efikasnosti, ESCO model, sad je sve to, da kažemo, u zavisnosti od toga koji je model tamo primjenjen. Možda su ljudi kupovali, da kažemo, iz sopstvenog budžeta, pa se nije štedelo sredstava za kupovinu lampi, a onda se verovatno nije ni vodilo računa o snazi lampi i energetskoj efikasnosti koju treba da postigne. Ja sam malo čangrizalo dok ste vi govorili, setio sam se, ovi ljudi koji sede tamo na ulici uveče, kažu, pomenuli ste energetsku efikasnost, kažu da negdje posle 9 se malo smanji jačina rasvete, je li to programirano tako? To vas nikad nisam pitao. Tako je, to je programiran sistem, odnosno taj ima sistem dimovanja, takav je bio i zahtev, da se lampe, znači 3 sata dimuju u intenzitetu da rade 100%, 3 sata pre i 3 sata, odnosno nakon zalaska sunca i 3 sata nakon izlaska, pre izlaska sunca, a da se u ostalim intervalima dimuju između 70% i 30%. I najlakše pitanje za kraj, dokle ste stigli, ili najteže, dokle ste stigli, koliko ste zamenili? Boga mi, zamenili smo oko 5000 lampi, tako da očekujem da će već u vrlo, vrlo dogledno periodu, ako ne već za 10 dana, biti gotovo sve. Kad ćemo da pijemo? Posle 15 godina, kad se završi sve. Kad očekujemo završnicu? Pa ja se nadam da sutra sam već u Pirotu, idem do Niša i svratit ću do Pirota, tamo treba i sa partnerima iz grada da sedemo, da dogovorimo, treba i teren da se obiđe, da se jednostavno konstatuju svi radovi koji su urađeni i sve u nekom tom periodu, znači kroz nekih 10 dana očekujemo da krenemo i te finalne radove, kontrole, preglede i da konstatujemo šta smo to uradili za ovaj vremenski period. S obzirom na dobru saradnju, očekujem da se i vidimo teta tet uživo i da vidim kako radite, naravno. Apsolutno, nije nikakav problem. Kaže, sutra, Boga mi, tek oko 1, ja se Bože dragi nadam da ću biti dobro. Mi smo operativni uvek. Hvala lepo i srećan put ka Pirotu sutra. Hvala vama, svako dobro, pa se vidimo i sutra, Bože dragi.